Stekao sam sve uslove da imam decu, osim jednog, najvažnijeg. Nemam osobu sa kojom bih imao. Znam kako bih provodio vreme sa njima. Znam gde bi ih sve vodio, čemu učio. Znam kako bi mi bilo zanimljivo pored njih, a i njima sa mnom. Stao sam na noge i sve je na svom mestu. U mnogim ženama sam video mnogo šta, i strast, i lepotu, ali još ni u jednoj nisam video majku svoje dece i onu privrženost kada se oboje topimo jedno pored drugog, treperimo. Ili jesam, ali ona to nije videla u meni. Ili možda još nije spremna. Ili jeste, ali sa drugim. I tako već godinama. Otac sam, ali tuđoj deci. Neki mi kažu, blago tebi što uživaš u slobodi, a nešto u meni mi kaže, sloboda je lepa, ali imati kome da daš ljubav nekom svom još je lepše, a i bar znaš da neko ostaje posle tebe, raste i poraste, možda u najbolje biće, koje ćeš tek da upoznaš. Ovako, nemaš koga da čuvaš, a ni kasnije neko tebe da čuva. Ostaješ sam, mada i to ima svojih prednosti, ali i nosi određenu dozu praznine. Kada fali još to, još samo to.